Veoma će izdržat most. Oće, oće. Mogu i ja stat. Možete i vas izdržat. Ako ne, učit ćemo firmu da oštete. Da, onda ću rastim ako natak da se dignemo. Da, da. Dobar dan. Ja všem njih rekao kakva to rijeka da nema vode. Ajde da smo došli za sudo. All right.